i tebi su dosadile ružne i negativne priče. U svemu što radiš usudi se dodati lični pečat i malo ludosti. Jer tvoja priča je autentična i posebna. Upoznaj svijet, ali i dozvoli svijetu da upozna tebe. Jer mi u novoj sezoni nastavljamo tražiti i pričati te pozitivne priče. Budi sa nama, budi uz Restart. Dragi naši, dobrodošli u novo izdanje emisije Restart, u kome ćemo ugostiti čovjeka koji je književnik, kolumnista, aktivista, muzičar, Marko Šelić Marčelo. Marčelo, dobrodošao u Restart. Hvala, bolje te našo, Željko. Ugodno ti je ovdje, lepo, samo da damo jedan, što se moderno kaže, disclaimer, ako nas gleda neko mlađi, dakle, ovo nije promovisanje cigareta, nego prosto sedimo napolju, a pije se kafa, nemojte pušiti cigare. Sad možemo da pričamo. Kako si? Pa, znaš šta? To je postalo skoro pa nepristojno pitanje. A u stvari, meni se uvijek činilo da to pitanje koje se jedino važi, u stvari. Tako da moj odgovor je, trudim se da budem dobro, u smislu da gledam, kako bih ti rekao, da higijenu sopstvenog života dovoljno razdvojim od higijene društva i ovih aktivnosti koje si spomenuo, a da opet ne razdvojim sasvim, jer to jesu povezane stvari. Tako da, drugim rečima, gledam da ne poludim, a da nastavim da radim ono što radim. To je suština. Znači, da ostaviti negdje zdrav razum. Pa to je cilj. Mislim, ideja je da smo na strani zdravog razuma sad. Da li jesmo, da li nismo, ali recimo da je tendencija ta. U svom stvaralaštvu, evo malo prije dok smo razgovarali, ja sam rekao to da ti pišeš uz vetar. Odnosno, oštar si na peru. Koliko te to koštalo? Pa to uvek košta. Mislim, ne može jeftino. To se, ne postoji povoljna varijanta toga. Ne zato što to nužno podrazumeva neki tvoj lični namćorluk i preku narav ili išta slično tome, nego prosto, znaš, sama priroda stava, bilo kog stava, je da on polarizuje. Dakle, čim izneseš neki stav, neko je za, neko se slaže, neko je vrlo protiv, a na zapaljivom terenu na kom mi živimo, to sve bude još ostrašćenije. Dakle, ne može da se završi na prostom slažem se ili ne slažem se, nego je najčešće slažem se i poginuo bi za to ili ne slažem se i majku ti tvoju. Tako da, u najmanju ruku, ono što je trebalo naučiti s godinama jeste da je to osnovna cena. To je osnovni paket i ko to ne ume da podnese i da izniveliše sa sobom, verovatno ne treba da se bavi bilo kakvim javnim iznošenjem mišljenja. Jel? A onda, naravno, sledeći nivoj te igrice su sve ono sa čime se suočavamo u našim društvima, dakle, ta politička cenzura koja se onda grana na razne podnačine kako se sve to može raditi, da se uguši bilo kakva kritička misao, sve s nekom pretpostavkom da je kritička misao zla, rušilačka i da ne misli dobro svoje zemlji, što naravno notorno nije tačno. Dakle, i onda, znaš, ima raznih tu posledica koje srećom još nisu fizičke, ne znači da neće biti. Mada jesu i fizičke, da ja sam sad mislio na batinaške posledice, a ima i drugih fizičkih posledica. Naravno, pritisak i stres nisu baš stvari najpovoljnije po dušu i telo. Ali kažem, jednostavno, čime god da se baviš, postoje neka pravila igre koje moraš da objasniš sebi i da pošteno popričaš sa sobom i zaključiš mogu, ne mogu. Ako mogu, onda idemo. Ako mi je dovoljno važno, onda se izdrži sve što se izdržati mora. I to je to. Ti si dosta dugo na javnoj sceni. Ja vjerujem da nema na Balkanu. Bar kad su u pitanju mlađi, a naravno i ovi stari, ljudi koji ne znaju ili nisu čuli za Marčela. Međutim, primijetio sam da te nema nešto u medijima u Srbiji, u toj tvojoj matičnoj zemlji gdje živiš.
Zašto je to? Pa ima, mi smo sad u decembru, bend i ja objavili taj šesti studijski album koji se zove Nova Varka i koji je konceptualan. Mi smo i ranije gledali da tu bude neko koncepta, ali to je, uslovno rečeno, labavije bilo postavljeno. Prosto imali smo neko jezgro oko kog gravitiraju svoje pesme na albumu, manje ili više. A ovog puta smo zadali sebi zadatak da to zaista bude konceptualni album u punom smislu te reči, dakle da to bude jedna priča u kojoj pesme funkcionišu kao poglavlja jedne iste radnje, o čemu ćemo koju reč da kažemo kasnije, ali sad to spominjem zato što je treća stvar na tom albumu se baš zove Nigde. I govori o toj situaciji da, znaš, sretnu te ljudi na ulici, kao nemate nigde, kao bre. A što je meni onako dođe jako čudno, pitanje s obzirom na situaciju u kojoj svi mi živimo. Dakle, nema osobe koja ne zna medijsku situaciju u našim zemljama. Samim tim nema osobe koja nije jasno zašto nekog nema, a koga nema. Mislim, to je kao... mi smo, pogotovo, nažalost, u mojoj zemlji, podeljena društva koja su sad onako baš podeljenija nego ikad, u smislu da je... ideja da uopšte ne vidimo jedni druge, da ne čujemo jedni druge, da postoje nekakve dve obale koje onako žive u sopstvenim balonima, ne sagledavajući, a po mogućstvu i nikada ne viđajući drugu stranu, drugo mišljenje i tako dalje. I onda jedni idu na jedne medije, drugi idu na druge medije, uz neka sporadična probijanja tih barikada, ali se i to ne završi srećno, jer u suštini... utopi se. Suviše su obe strane razjarene da bi se čulo išta drugačije, tako da, šta da ti kažem, tu su nekako odabrane strane i to je trenutno tako. Mene to uopšte ne raduje, ali mislim da za vreme ovog režima to se sigurno neće promeniti jer je to osnovna alatka vladavine ovog režima, tako da to ti je to. Bude i čudno, znaš, zato što nekako toliko toga se napravilo prethodnih godina kada je reč o tome čime se ekipa i ja bavimo, ili ja konkretno, a svodi se na to da ko je zainteresovan, taj iskopa, to na... Mislim, sad je sve dostupno, tu je internet i sad je to mnogo lakše, ali da, što se tiče medija sa nacionalnom frekvencijom ili bilo čega sa većom pokrivenošću, a pretpostavljam da me ti o tome pitaš, da. Tu te nema ako to... uzgajaš bilo kakvu kritičku misao u sebi, onda nisi poželjan da tu budeš. Boli li te kada te ti mediji o kojima sam malo prije govorio, nazovu, ne znam, državnim neprijateljem, izdajnikom ili stranim plaćenikom ili ne znam kako se već sve i oslovljavaju, ljudi koji se bave bilo kakvim aktivizmom i koji skupe hrabrosti da kritikuju bilo šta. Ti si kritikovao, ne znam, i rušenje u Savamali, i kritikovao si projekat Rio Tinto i svašta nešto, oglašavao si se. Jel te boli to, ono, kad se probaju da ti kažu, ne znam, ljudi iz tvoje okoline, možda roditelji, ono, kao, sine, pa nije lijepo. Pa ne kažu da nije lepo, nego kažu, nisi normalan, mogu bi neko te ubije. Ja mislim, nije došlo dotle srećom, još, kao što rekao. Zato što imaju još ozbiljnih neprijatelja nego što sam ja. Ali ajmo to da raščlanimo ovako. Prvo, ta forica njihova režimska uopšte nije originalna. Dakle, to je nešto što se instaliralo u Miloševićevo vreme i sećamo se tih floskula, snage, haosa i bezumlja i tako dalje. Tako da je ovo samo uznapredovala, napredna verzija toga. To je jedna onako laka diskvalifikacija koja utoliko ne znači ništa što ne iziskuje nikakav dokaz. Dakle, to se tako prilepi, znaš, niko ne proverava. Kad se kaže da si strani plaćenik, znaš, nismo mi sad na taj način zanimljivi tim medijima da oni zapravo istraže od čega ti živiš, kao da vidimo šta je. Da, što mislim ne bi bilo teško u našem slučaju, nije da sad tu javne ličnosti imaju offshore kompanije koje je teško locirati, šta znam. Nego to, kao to nema, to je ono što su u matematici zove aksiom, ono kao nema potrebe se dokazuje, evo, to je tako. Isto je sa tom rečju izdajnik i tom se temom takođe bavi album Nova Varka vrlo. To je baš time što me ti pitaš, dakle, da li te boli? Ne može da te ne boli, samo je pitanje u koji deo anatomije će ta bol da te pogodi.
da sad ne budemo prosti, ali zaista tendencija je da, da nešto što ne možeš da ne primiš k srcu, malo snagom volje potisneš taj bol u niže predele anatomske, gde im je verovatno mesto zato što, kažem, prvo, to jesu ozbiljne uvrede, ali na našem terenu, kažem, ne znači apsolutno ništa, jer se ničim ne dokazuju, jer to prosto je bespredmetna jedna stvar, što sam već kazao, to je samo laka diskvalifikacija, da se tvoje mišljenje ogadi obožavaocima režima, gledaocima režimskih medija koji prosto neće da, da... Vrlo je važno da se taj kavez ne drma, taj kavez, jer to jeste kavez, drže ljude u opsadi. I ideja je da se nikad ne sagleda nebo iz kaveza, nego da kavez bude sve što postoji. Tako da u tom smislu, nažalost, mi smo navikli na tu takvu podelu uloga, a što ne znači da se protiv nje ne borimo, zato što bi rekao pesnik Zvonko Karanović, bojim se da je još budućnosti pred nama. Ja verujem da će doći neka vremena posle našeg gde će malo da se sumiraju istorijski rezultati ovog doba u kom smo živjeli, pa će biti jasnije ko je bio patriota, ko se borio za svoju zemlju, a ko je prosto bio eksploatator i pljačkaš koji je na račun pitke demagogije kupovao mase, a u stvari vrlo direktno radio za svoj džep protiv naroda, narodnosti i zemalja. Tako da u suštini ja sam... Neću te slagati da mi je uvek lako da to podnosim, ali jesam u miru sa sobom zato što, znaš, kad se desu intervjuima da pitaju ono čuveno gde vidiš sebe za 5 ili 10 godina ili šta ja znam, ja uvek kažem vidim sebe u ogledalu, a da me nije sramota. To je jedina ideja šta se ovde hoće, a sve drugo su u stvari dnevne fore i fazoni i lake diskvalifikacije. Malo prije si se dotakao tih 90-ih, pomenuo si te 90-ih. Šta misliš koliko smo se sad, mi nekako, posebno mi iz Bosne, kada gledamo i na Hrvatsku i na Srbiju, a mi koji smo rođeni tih 80-ih godina, nekako na sav taj region gledamo nekako isto. I čini nam se da smo, bez obzira na to što je recimo Hrvatska ušla u Evropsku uniju, mi smo još uvijek daleko od toga, ali nekako isto podneblje, isti problemi ili vrlo slični. Malo prije si pomenuo te 90-ih. Koliko smo se mi u stvari... Jesmo li se ikako odmakli od tih 90-ih ili se samo nešto ono malo zakamufliralo pa dobili smo internet i mobilne telefone i to je to? Pa u najmanju ruku u flertu smo s 90-im godinama, dakle jedno muvanje. Samo što se naravno trebalo bi se nadati da se nećemo nikad više stvarno ismuvati s 90-im godinama i stupiti u brak sa njima ponovo. Ali da, problemi su veoma slični, da ne kažem potpuno isti. Čak i kad pričaš sa ljudima iz Hrvatske, dakle, činjenica da se ušlo u Evropsku uniju očigledno nije uspela da potisne probleme. Ja imam recimo tu sa jednom grupom prijatelja tu regionalnu emisiju Perspektiva koja traje već 8 godina, gde idemo po celo XU i pričamo sa mladim ljudima i ti čuješ da, znaš, kad se ode u Hrvatsku, ne čuješ ti preterano različitu priču. Recimo, neke stvari koje su nama onako baš u fokusu, kao što je i kojima se uvek vraćamo, prosto sticajem nužde, a to je, na primjer, odlazak mladih iz zemlje, nisam ja čuo mnogo, mnogo povoljniju priču u Hrvatskoj, recimo, iako su ušli u Evropsku uniju. Tako da, u suštini, to ti je jedna rupa iz koje se treba izvući, ali političke elite ne žele da nas izvuku odatle. I onda, znaš, kad god upadneš u neku vrstu, i ovako na privatnom planu, bilo kakvu vrstu lične bule, rupe, ti u suštini imaš dve opcije. Jedno je da grebeš rukama i nogama da odatle izađeš, a drugo je da počneš da se navikavaš na život u rupi. Dakle, da počneš da ukrašavaš rupu, otvoriš kofere i praviš mesto za život od nečega što je suštinski rupa. Ti si pokopan. Ali ajmo sada da ulepšamo grob. E to je, bojim se, ono što smo mi počeli da radimo i što radimo kad god izgubimo nadu da smo bolji od toga i da možemo da živimo bolje od toga. A ja verujem da možemo i da prosto, čak i da nikad do toga ne dođe, ja mislim da je dužnost
svakog ljudskog bića da se bori za te stvari, za ravnopravnost, za slobodu, za jednakost. Nije pitanje uopšte nikad bilo da li ćemo pobediti, bilo bi dobro da pobedimo. Ali činjenica da možda nikad nećemo, ne sme da ti bude alibi za nečinjenje, ne sme da ti bude alibi za skrštavanje ruku i kao, ok, propado smo, ajmo da propadamo još dublje. Jer ovde stvarno uvek ima još dublje. Tako da ta vrsta pakta sa zlom, gde ti kažeš, ok, ajde da pristanemo, nikad neće ostati isto onako kao u trenutku kad si pristao, nego će se produbiti. I to je razlog zašto ne smemo da pristajemo. Tako da, 90-te su za mene nešto čega se treba veoma plašiti, jer se dokazalo da su moguće. Dakle, da to nešto, a kažem dokazalo zato što je to bilo nezamislivo pre nego što se desilo, i to je onda, dakle, nešto što treba da funkcioniše kao večno upozorenje za sve nas da to može. Toga se treba plašiti, protiv toga se treba boriti, to treba suzbijati na svaki zamisliv, miran način. Kada kažeš, truju nas te političke elite. Političke elite koje su aktualne u Srbiji, u Bosni, nebitno. Mi se uglavnom u ovoj emisiji ne bavimo politikom, ali nekako politika se bavi nama, pa moramo se dotaći, moramo razgovarati. Pa to je suština, mislim, da. Jesi li ti pripadnik neke političke opcije? Ne, i nisam nikad ni bio. Ja sam proto pripadnik vrednosti o kojoj sam malo pre spomenuo i to je sve. Dakle, nisam, što možda nije, znaš, možda nije dobra stvar, a u principu, naš režimi se smenjuju tako što neko drugi dođe na vlast. Dakle, ako mi sad svi kažemo deklarativno nećemo nikad biti članovi ni jedne političke organizacije, onda se ja recimo stojim iza tog stava, mislim da je moja uloga u društvu nešto drugo, ali nije da nema dana kad, znaš, postavljam sebi to pitanje, pa ko će onda? Jer bojim se da smo upravo na taj način što to niko i ole častan i pošten neće, to je postalo zanimanje za, dakle, najnečastnije među nama i za najgore među nama. I onda dobiješ ovo što si dobio. Tako da u suštini ne mogu da kažem da je to najispravniji stav, ali da, ja nisam bio nikad, a vrlo se trudim da učestvujem u društvenim događajima, u protestima, u bilo kakvoj borbi protiv neke evidentne nepravde, samo što moj način jeste angažovana umetnost i kolumnisanje, a ne članstvo u konkretnoj političkoj organizaciji. Mnogo mladih ljudi, recimo, je na tvojim, odnosno na vašim koncertima, nadalje pišeš, pa onda držiš i te književne večeri, razgovaraš, dosta si aktivan, pričaš sa ljudima. I onda ti ljudi nekako vole, slažu se, pjevaju stihove, čitaju ono što ti pišeš, ali čini mi se da kada dođu izbori, oni opet biraju nekako drugačije. Ili ne biraju uopšte. Ili ne biraju uopšte. Šta je veći problem? E, to je pitanje od milion dolara, da. Zato što prosto mislim da je taj problem suviše dubok da ga sad sažmemo u dva minuta. Znaš, sve to što nije dobar stav, ta takozvana apolitičnost, za koju ja ni malo ne smatram da je dobra, nažalost, kad počneš da pričaš ljudima, ima svoje pokriće, ima svoje utemeljenje. Dakle, uopšte nije enigma kako je došlo do toga. Ljudi zaista imaju utisak da taj politički katalog koji se nama nudi naprosto nije dobar i da tu nema ničega iza čega možeš stvarno da staneš ono dušom i srcem i da veruješ, nego ono čuveno manje zlo. I ljudi su umorni od toga. Sam imamo dosta šarenu publiku, i mlađu i stariju, pa je onda i to mišljenje koje možeš da čuješ dolazi s više generacijskih mesta, da tako kažem, ali se negde susreće u tome što me ti pitaš. E sad, dakle, iako ja imam puno razumevanja za to otkud taj stav, prosto se mora reći da ako mi uopšte detektujemo bilo šta kao manje zlo, ni to nisu opcije koje treba tako lako otpisati ako mislimo da ostanemo ovdje. Jer prosto, na stranu naša svakodnevica, kad napraviš zoom out iz kadra i pogledaš to s nekog drugog mesta, moralo bi se postaviti pitanje, pa čekaj čovječe, ako već postoji veće i manje zlo, pa kakav je mazohizam
birati veće ili ga prosto podržati svojom pasivnošću. I to je isto vrsta podrške. Tako da, tu recimo samo mislim da, recimo sada u mojoj zemlji pojavljaju se neke nove opcije, drugačije opcije kojima treba mnogo vremena da narastu, naravno, ali nikad neće ni da narastu ako se ne podrže. Mislim da, recimo, ta čuvena priča, ono, hoćemo nova lica, nije baš tako tačno u praksi. Znaš, jedno mu ponekad pojave se nova lica, pa nije da baš postoji opšte oduševljenje, zato što treba biti pošten i primetiti da mi, osim želje za novim licima, imamo i jednu drugu mentalitetsku crtu. A to je, pa ko su sad ovi? Pa šta sad ti? Tako da, novo lice se sudari sa time, recimo, a što mislim da je nesumnjivo vrlo obeshrabrujuće po to novo lice, bilo koje onako kako ga mi zamišljamo, a zamišljamo ga kao neke časne, školovane, obrazovane, mlade ljude koji su željni da nešto promene. E pa tom takvom, kad se taj takav sudari sa šta sad ti, sva je šansa da ćeš ga obezvoljiti i da će reći ok, možda ja da palim odavde, vidim ja da vam ne trebam. Znaš, tako da tu mislim da moramo malo da se opoštenimo prema sebi i da malo pomirimo stavove unutar nas samih. Dakle, ako smo stvarno za nova lica, ajde onda podržimo nova lica kad se već pojave. Dalje mislim da je tu isto jedna floskula koja se ponavlja, program, daj mi program, a ubismo se svi od čitanja programa. Kladim se da niko nije pročitao program, ni vladajuće, ni ovi članovi vladajuće stranke nisu ušli tu zato što su pročitali program. Tako da, znaš, prosto mislim da samo da bismo se popravili, moramo da počnemo da priznajemo sebi takve neke stvari za početak, pa da vidimo kuda onda. Dakle, suma sumarom, ako hoćemo da zadržimo mlade ljude, morat ćemo se zapitamo kako ih to sve ne podržavamo pa odlaze. Mi znamo ovih nekoliko očiglednih razloga, ali evo sad sam ovdje spomenuo još neke dodatne, na primjer, a sigurno ih ima još mnogo i mislim da vredi baviti se time šta su sve ti razlozi. Da li je tebi nekada došlo da, evo, kao što si malo prije sam rekao, zapališ? Da li misliš... Evo, baš sad mi je došlo zapaliti. Kad pričam o tome, evo, zapalit ću. Da li misliš da bi tvoja karijera takva kakva jeste, da bi tvoj životni standard, kvalitet tvog života ili šta već bilo daleko, daleko naprednije da ne živiš u jednoj Srbiji? Pa da šta, tu ima zanimljivost što neki zli jezici, a neki koji nisu tako zli, nego prosto im ta šala pada na pamet, imaju običaj da kažu ljudima poput mene, poput, ne znam, Kesića, Draže ili Olje, čak, pa šta biste vi radili u nekoj uređenoj zemlji? Da, da. A što mimo šale, naravno, nije, ne samo što nije dobra misao, nego nije ni tačna misao. Prosto angažovano stvaralaštvo se bavi čovekoljubljem kao takvim i uvek ima šta u svetu treba popravljati. Tako da u suštini ne mislim ja da u uređenijim zemljama nema posla te vrste samo zato što su uređenije. Ili bogatije. Pa da, e sad, naravno što se tiče standarda, prilično je jasno da bi standard bio veći, bolji. Interesno mi je li tebi nekada došlo do toga da kažeš čekaj, staniš pred ogledalo, pogledaš se i kažeš ja sam napravio to i to, uradio, evo dosta, od mene, evo, naravno, i naravno. Za Balkan, i za Srbiju. Ne, čitav album Nova Varka je upravo o tome. Ja sam imao čitav, ne dan, nego period kad sam se osjećao tako. I ta priča je baš priča o tome, o potpunom odustajanju, o dizanju ruku, o tom stavu koji kaže zapalite se, dignite se u vazduh, ali bez mene, što bi rekao jedan junak Dževada Karahasana u jednom romanu, bez mene. Ali je to takođe i priča o pronalaženju nove volje da se tu ipak ostane i da se to spasava, jer to je moja zemlja. I prosto, kako ti kažem, jedno je pitanje dometa borbe, a taj domet se svodi na jesmo uspeli, nismo, a drugo je pitanje ličnog motiva zašto uopšte u tu borbu ideš. Motiv po meni mora da nadilazi
puku ideju, puku garanciju da ćemo pobediti. Malo mi je čak i kukavički učestvovati isključivo u borbama za koje imaš garanciju. Kao, to mi zvuči kao nameštena tekma. Kao, igraćemo tekmu zato što smo namestili sudiju da pobedimo. Pa mislim, nije neko junaštvo. Ono, kao, to je ovo što ste već spomenuo. To ne sme da bude alibi za nečinjenje. I sad na tom albumu se govori baš o tome kako se taj put pređe. Ja sam recimo u zgradi imao do skora je tu živela Jeca, jedna od mojih najboljih drugarica još od osnovne škole. Tu je bila sa mužem i dobili su klinca. Ja nemam tako mnogo kontakta sa baš toliko malom detetom. Nego sa, znaš, prosto u društvu nešto se kao suviše razmišljamo da, ono, da li se sme novo biće dovesti u ovaj svet i tako nešto su svi ono dogurali do 4 banke, a još nismo ispunili želju roditeljima, da kao, znaš, uručići i to. I to je nekako bio prvi put da baš u blizini, u istoj zgradi, tu postoji dete koje je dobio neko meni jako blizak. I recimo, trenuci kad ti sad kao ne roditelj dobiješ, uzmeš bebu u naručje, je onako, znaš, nisam razmišljao o tome da imam tatirinski instinkt, ali Boga mi u tim trenucima nije da nije radio i radio je na jednom širem planu, a to je ovo o čemu pričamo. Dakle, ovde postoje neka nova deca i to nije nikakva fraza i to nije ništa apstraktno, nego evo tu je. I mi prosto imamo dužnost da damo sve od sebe, da im ostavimo neku malo dobru, malo bolju zemlju nego što je nama pripala. Sad, naravno, kad govorim o tom osjećaju dužnosti, to ne znači da ja osuđujem bilo koga koji jednog dana ustane i kaže sebi neću više da se igram to. Ali to nije moj odgovor. Bar ne za sad. I ja se nadam da neće ni biti. Dakle, dogod mogu, apsolutno ću ostati tu i dati sve od sebe da se nešto makar malo popravi koliko može. Koliko voliš svoje zemlje? Pa, s kojim kantarom se sad to meri? Jedan mogući kantar je taj da imaš ljude koji kažu ja bih dao život za svoju zemlju misleći na pogibiju. Ja verujem da bih i to. Ali za mene dati život za zemlju znači mnogo više zaista dati život, a ne smrt. Da, dakle, ovo što smo rekli, dogod živiš i šta god da možeš da pružiš, ajde da damo to. Nekako ne umanjujem nipošto žrtvu davanja života u smislu pogibije za zemlju, ali mislim da je davanje života jedan duži proces sa mnogo izazova i treba u tome biti istrajan. Tako da, u celoj toj priči podele na izdajnike i patriote, ja ne pristajem na to da su jedine patriote među nama nacionalisti. A dakle, političke elite 30 godina truju narodne mase da je jedini oblik patriotizma nacionalizam. Dakle, a to, bar od Drugog svetskog rata pa nadalje, nije sinonimna stvar i treba je razdvojiti. Dakle, ja koji nikad nisam bio nacionalista, uvek sam bio patriota na strani ljudskog roda prvenstveno, ajmo reći tako. I to je ono u što ja verujem, to je ono za što se zalažem. U krajnjoj liniji, što reče reditelj Stevan Filipović nedavno, kad su bila ova previranja kod nas, Litije, Pride i tako dalje, i kaže Steva, na stav jednog glumca popularnog koji je tako odlučio da se bori protiv Pride i šta ja znam, i kaže Steva Filipović, čovekoljublje je nešto prirođeno umetnosti. Ne možeš biti umetnik ako nisi na strani čoveka kao takvog. Ne konkretno tog i tog čoveka, te i te nacije, veroispovesti, boje kože, seksualne orijentacije i bilo koje druge podele koje možeš da zamisliš. Ne može se biti umetnik bez tog elementa. Tako da na neki način, onako kako sam ja razumeo sobstveni životni poziv, to je deo toga. Za mene neodvojivi deo toga i otud sve ovo što ti govorim i u što verujem. Koliko danas mi, ili ljudi koji su konzumenti, koliko u stvari slušaju
šta govore umetnici? To je isto pitanje za milion dolara, zato što jako je čudno, znaš, kada gledaš... Kada vidimo jednu Svjetlanu Bojković, kada vidimo, ne znam, neke snimke... Da, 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 da. ...sa Steve Žigona, da ne nabravim, to su i, naravno i pjevači i pisci, ali evo nekako glumci, činim se, najviše prostora imaju i mnogo pametno i mnogo lijepo govore. A koliko vas se sluša? Pa to zašto sam kazao da je to pitanje za milion dolara? Zato što kad gledaš silinu u kojom se režim obračunava s tim ljudima, to bi nekome sa strane, znaš, kad priča s prijateljima iz drugih zemalja, iz Evrope, oni kažu, pa to znači da vi imate moć. Jer kao kakvog bi smisla imalo na taj način se boriti protiv toga, protiv tih ljudi, zaustavljati ih da govore, ako njihova reč nema snagu. Da. A s druge strane, ono što mi vidimo u svakodnevici je da to baš i nije tako. Nije to sad, nije baš da se digla revolucija, zato što, nažalost, zato što je bilo kod nas izašao javno i nešto rekao. Tako da čudno, znaš, s jedne strane, kao da ti intenzitetom borbe da se uguši sloboda govora, priznaju da si mnogo moćan, a s druge strane, mi kad sednemo između sebe da razgovaramo, to deluje kao ono summit bespomoćnika koji se teši između sebe, ako vidiš li da ništa ne možemo da uradimo. Znaš, i onda je čudno, prosto, to, moje osjećanje je da je to jednostavno neobična razapetost između ta dva, kao pa čekaj, šta smo sad mi? A, međutim, kad spomenuh Stevu Filipovića, u nekom drugom intervju je kazao još nešto meni jako zanimljivo, a to je da, dakle, režimi poput ovoga koje je sada aktualno u mojoj zemlji, zapravo tačno percipiraju nas kao političke neprijatelje, iako mi nismo stranka, iako, dakle, ne možeš da zaokružiš Cecu Bojković na izborima, nažalost. Ali, dakle, samim tim, znaš, kao čudno je, kako možeš da, jer oni de facto to tretiraju kao političke neprijatelje, a to su sve neki ljudi koji pre svega ošte nisu zadovoljni opozicijom, ošte ne navijaju za opoziciju, znaš, dakle, znaš, šta je sad tu fora? Ali što kaže Steva, tačna je percepcija zato što prosto očigledno bilo šta što skreće pažnju na bilo kakvu nepravdu i nepravilnost u društvu je ovima alarm. Da ti treba da ćutiš, da se vlasi ne dosete, što kaže fraza. I eto, to je nekako, znaš, najbolji odgovor na to pitanje, koje moram da priznam, to se čuje sve manje. Godinama ranije bilo to mnogo češće, kao šta se mešate u politiku, što... A mislim da su ljudi potpuno prevazišli to, da je ljudima potpuno jasno da niko od nas nikad nije imao ambiciju da se meša u politiku, nego se politika meša u sve što radimo i pokušamo da isteramo iz naše avlije. Dakle, to su ljudi koji ono kao zaposleti nekvalifikovane ljude za direktore biblioteka, za direktore festivala, dakle, znaš, to je ozbiljno mešanje. Ti ne možeš ništa da uradiš ako nemaš člansku karticu. Pa to je sumanuta stvar. I u tom smislu pobuna protiv toga i pobuna protiv bilo čega što je društvena nepravda za nas je samo, sada se ne ponavljam, već sam 100 puta rekao, ali i ljudska dužnost i građanska dužnost i tako dalje, a koja posredno postaje politička samo zato što živimo na terenu gde se to shvata kao političko neprijateljstvo. I onda na kraju dana verovatno jeste političko neprijateljstvo. I ja više nemam ništa protiv toga da se to tako zove. Da, mi smo politički neprijatelji. Samo što se za ove može glasati, a za nas ne. Tako da, eto. Si imao nekada ponudu, pretpostavljam da jesi, da se priključiš nekoj političkoj opciji, da budeš neko ko će biti, ali neko od lidera ili od glasnogovornika? Pa, moji prijatelji iz sveta kulture su imali mnogo ozbiljnije ponude nego ja. Mislim, znaš šta... Stvar sa sadašnjim režimom je u tome što su to vrlo gostoprimljivi ljudi. Dakle, oni bi primili svakoga. Vrata su širom otvorena, ovo što nije... Znaš, mislim, meni je to najzabavnije. Super je to pitanje tvoje iz jednog drugog ugla, što kao, znaš, toliko optužbi za to što si rekao strano plaćeništvo, izdaništvo, a ne postoji ništa kao domaće plaćeništvo. To je najplaćenija stvar. I u stvari dokaz da nismo plaćenici, vrhovni dokaz, vrhunski dokaz je upravo taj što kao da hoćeš da radiš za pare, ti bi radio za režim. To je valjda jasno svakome ko se zamisli 2 minuta. Dakle, neće te oni nikad kiniti što si do juče bio protiv.
Da, će reći, evo ti sve što ti treba, samo od sutra pričaj, gledaj što lepo, gledaj što lepo. Kako lep život, kako lep predsjednik, kako mu lepo stoje na oči. Znaš, tako da u suštini ja nemam bolji krunski dokaz da neko nije paroljubiv od činjenice da nije pristao uz režim. A bilo je za vreme ranih vlasti, znaš, raznih tu suptilnih pokušaja, dođu na koncert kao... pa pitaju jel može kako da se pomogne. A to zvuči tako mafijaški u svojoj srži, zar ne? Tako da, znaš, mislim, ali to prosto, ako te to ne zanima, onda te to ne zanima. Ja sam možda imao tu sreću što sam od malena bio okrenut pop kulturi, tako da materijalizam nikad nije bio nešto što me opseda, daleko od toga da ja živim od vazduha. Da. Jel? Ali znaš, nikad nisam bio alav na taj aspekt standarda. Ja nisam vozač, mene kola ne fasciniraju, osim ako se ne transformišu u jako dobre robote, pošto sam kolekcionar figurica, na primjer. Znaš, tako da u suštini nisam nikad bio ni alav, ni potkupljiv, a pogotovo u ovoj situaciji, mi živimo situaciju da i ovi alavi potkupljivi bi morali malo da ukoče. Jer kao idemo direktno u ambis zbog toga, možda je vreme da kao malo samo se pripazi na to, jer nažalost jako je mučno gledati sopstveni narod i naravno sve druge narode koji žive u našim zemljama, kako su dovedeni dotle da koštaju 100 evra. Život košta 100 evra. Dakle, mogu da kupim tvoje mišljenje za 100 evra, mogu da bukvalno posjedujem te za 100 evra. Znači, to više nisu sume, ne znam koje, nego kao, znaš, ljudi glasaju zato što im doneseš brašno, doneseš im, ne znam, zejtin, ulje, kafu. Rukavice. Pa da, i to prosto, dakle, jedna od bitnih stvari u ovoj borbi je da se shvati da ne može se ići džonom na te ljude i reći im vi ste ovakvi, vi ste onakvi. To je strašno ozbiljno siromaštvo. Nije nikakvo zezanje. Dakle, ja zaista ne mislim da čoveka koji ima za hleb možeš tako lako da potkupiš baš hlebom. Da. Nego nema. I da bi se tim ljudima prišlo, da bi se njihovo mišljenje promenilo, i to ono mišljenje koje onda ide na glasački listić, neko mora da im priđe s ljudske strane, da ih za početak ne kinji, da ih ne naziva krezubima. To se, recimo, pardon, ta retorika ružna u Srbiji je baš uzela maha. I to ne sme tako. Dakle, moramo više da se očovečimo, više da priđemo jedni drugima, više da čujemo jedni druge, jer u suprotnom smo zaglavili na ovome gde smo sada. To je da ti najsiromašniji podržavaju najbogatije. Znači, to je paradoks. Mi kad izađemo na proteste, nismo izašli zato što smo baš mi socijalno najugroženiji, nego smo izašli u ime socijalno najugroženijih, jer oni ne smeju. Da. Znaš, ali onda dobiješ tu situaciju da, dakle, oni ti kažu da si izdajnik i strani plaćenik, jer su to čuli od režima, a režim predstavlja najbogatiji među nama. I sad, kad god imaš istorijsku okolnost da, tako reći, prirodni neprijatelji, klasni neprijatelji se slažu oko mi, znaš, ko siromasi, ono, se dive bogatima, znaš, umjesto kažu odakle sad ovaj Beograd na vodi, oni viču gle što lep Beograd na vodi. Znaš, onda sve ovo što se dešava između te dve krajnosti je prosto gotovo ko neki društveni višak koji smeta blagostanju. To je problem, dakle, da nema te nekakve tu sredine koja kaže, jel, vidite šta se dešava, možda bi stvarno bio mir. O moj Bože, možda je režim u pravu, upravo to sad shvatam da kao, mi stvarno smetamo, kao... Marcello, boli li te kada vidiš ko su danas zvijezde u Srbiji ili u Bosni ili u Hrvatskoj? Kako gledaš na taj fenomen? Pa ja gledam da ne gledam. Ja gledam da ne gledam taj fenomen uopšte. Realitija ili programa nekih gdje zaista neki onako... Pa nema tu šta, mislim, to je dosadilo... Što kaže fraza i Bogu i narodu, vrlo je predvidljivo šta ću ti odgovoriti na to pitanje. To je prosto isto jedan užas koji se produbljuje. Mene više zanimaju spoljne manifestacije toga nego taj fenomen sam po sebi. Naprimer, kako je moguće da, recimo sad, kad je bilo ovo, kažem ti, litije, pride i to, da se nikad tim entuzijazmom nije skočilo u odbranu porodičnih vrednosti od realitija. Kako nemamo moleban za to? Pa to ti upropašćava decu.
mnogo više nego ekipa će prošeta i sad je kao to užas, a ovo svakodnevno trolanje, to nikom ništa. Dakle, ta činjenica šta nas provocira, a šta nas ne provocira, je u stvari za mene glavna tema. To šta se misli o realitima, to mislim prilično je jasna stvar. Ali evo možda da dam jedno malo neobičnije objašnjenje. Ja sam uveren da ljudsko biće ima potrebu za pričom, za pripovedanjem, za dakle likovima, radnjom, zapletom, raspletom, uzbuđenjem koje dolazi sa svim tim. I ta potreba se mora ispuniti. Samo je pitanje da li je ispunjavamo popularnom kulturom, gde je dakle neko promislio o tom sadržaju i malo ga umetnički oplemenio, ili ćemo tu potrebu da utolimo gledajući realitije. Ali suštinski, u stepenu uzbuđenja nema neke razlike. Dakle, gledaoci realitija gledaju to na isti način kao ja finale Stranger Thingsa, koje sam gledao na nogama. Isto tako, strepe nad svojim junacima, nad njihovim sudbinama, plaču s njima, smeju se s njima. Dakle, naša potreba je identična, samo je pitanje to, šta će je utoliti. I bilo bi jako lepo po svet kad bi se svi prešli na stranu pop kulture, a ne ovoga što je prosto banalno utoljavanje te potrebe. To je u suštini isto kao kad ljudi sede da tračaju, samo sad imaš direktan TV prenos onoga o čemu će da se trača. Ali to je to. A ljudi treba da se sete da lapačarstvo nikad nije bilo dobro. Dakle, znaš, u selima kad se zna da je neko lapača, to ljudi izbjegavaju. Ne misle da je to super, nego kao nemoj s njim ili s njom taj ogovara za... Kako smo mi od toga stigli do opšteg lapačarstva, a reality je to u svojoj srži, to je samo jedno od tih žalosnih pitanja kojima moramo se bavimo, hteli ne hteli. Marcello, ja sam za ovih pola sata naslušao se mnogo toga pametnog od tebe i hvala. Hvala. Gledaoci sigurno uživali. Za sam kraj našeg razgovora, neka poruka za ne znam, neke evo, prosječne gledaoce ove emisije koji žele da im bude bolje ili... Da. Pa ne znam, znaš šta, meni... Da je ono što bi ti... Moje mišljenje da su ljudi žestoko umorni od tih instant poruka, od tih lakih prečica do mudrosti, ne znam. Znaš, mene kad pitaju šta bi poručio, kažem, ja bi poručio bi im svima 10 ćevapa i pivo kad bi imao para da im to poručim, a pošto to nemam, šta da im sad ja tu kao ljudi... Živite ovako i onako, mislim, šta ja znam kako drugi treba da žive, prosto, ali evo, nekako suma ovoga što sam ispričao bi trebalo da bude, da treba više da verujemo jedni u druge, eto, to je to, da se više oslanjamo jedni na druge i da vežbamo saosećanje i sa sobom i sa drugima, jer vrlo često ne se osjećamo ni sa sobom, iako bi trebalo da to zadata stvar, mislim da nam često i to manjka, eto, samo malo više... brige za bližnjeg i ljubavi prema bližnjem, to je nešto gde valjda sve vere mogu da se susretnu, svi ljudi, dakle, ništa tu nema novo, prosto moramo da vežbamo te stare discipline, jer smo ih onako pomalo, a možda i pomnogo zaboravili, nažalost. Marcello, hvala ti puno što si izdvojio svoje vrijeme i razgovarao sa nama. Naravno, ja ću se zahvaliti i našim prijateljima iz butika Santi Santorini, koji su nam omogućili i snimanje ove emisije. I svima vama koji ste bili uz nas. Vidimo se ponovo za 15 dana u nekoj novoj priči. I tebi su dosadile ružne i negativne priče. U svemu što radiš usudi se dodati lični pečat i malo ludosti. Jer tvoja priča je autentična i posebna. Upoznaj svijet, ali i dozvoli svijetu da upozna tebe. Jer mi u novoj sezoni nastavljamo tražiti i pričati te pozitivne priče. Budi sa nama, budi uz Restart.